abbia detto nuove informazioni o interpreti kako bi bilo koristivo i želim se zahvalim svim profesorima. Stvarno bilo prelijepo, ja kad sam saznala da ću biti uključena u ovaj projekat, baš sam uzbuđena i mislila sam da će super da bude, ali ovo je bilo i puno bolje nego što sam očekivala. Danas smo došli da se družimo, se takmičimo između škola i bilo nam je veoma fino. Nadamo se da će biti još ovakvih prezentacija i takmičenja.